Danas pravim šnicle od soje i pravit ću ih na dva načina. Jedan deo tih šnicla ću da ispržim, a jedan deo ću da ispečem u rerni. Za početak ću da natopim soju. Za 3 čaše vode potrebno je 150 g soje i 3 čaše vode. Stavit ću u jednu od tih čaša kašiku suvog začina i u toj slanoj vodi će soja biti natopljena dok pripremam druge sastojke. 2 krompira izrendamo. Na najkrupnije rende, ne mora ništa sitnije. U međuvremenu da vas podsjetim da na mom kanalu možete naći i druge recepte jako praktične, a ove šnicle od soje pravila sam na više načina, veganske, i svi su mi recepti odlični, možete da probate. Evo, sada ćemo jednu šargarepu da izrendamo, također na isto rende, i 100 g šampinjona. Samo 100 g mi je potrebno. Šampinjoni ćete prvo oprati i očistiti, naravno, sve što nije zdravo na telu šampinjona odbaci se na vreme. Zatim ćemo isiskati 2 praziluka. To su manji komadi praziluka, nisu oni najveći, najkrupniji, metarski, nego normalne veličine. 2 komada, isiskat ćemo i zeleni i beli deo. To ćemo sve sjediniti sa ovim ostalim povrćem koje smo pripremili i tu ćemo još dodati začine. 2 kašičice soli i 1 kašičica bibera. Ovdje, pošto je soja koju ćemo sada dodati već posoljena, duže procedit ćemo tu vodu. Moramo procijeniti malo da li je to za ovu količinu, možda dodamo još 1 kašičicu, ali to smesu možemo lako da probamo. Ja to tako radim, iako je živa smesa, ništa to nije otrovno. Probam jednostavno da vidim da li treba još malo soli. Za sada sam, znači, posoljenu soju stavila i 2 kašičice soli, više mi nije bilo potrebno. I dodajem 150 g brašna. Sada ovo treba dobro zamesiti. Kad budemo dodali sve sastojke, mesit ćemo sve dok masa ne bude skroz kompaktna. Vidjet ćete, još dodajemo 3 čena belog luka, 3, 4, 2 čena po vašem izboru. Uglavnom mi je bitno da se beli luk osjeti. Uvijek je dobar beli luk, odličan začin za sve vrste pljeskavice i drugih vrsta mesa, naravno i za soju. Jedna još kašičica sode bikarbone. I sad možemo da pređemo na mešanje. Praktično moramo ovo brašno rasporediti duž čitave mase, u tome je smisao ovog mešanja, i brašno će da drži ovu masu na okupu. Kad budemo formirali šniclice, možemo malo pokvasiti ruke i onda ćemo lako odvajati masu, zavisno od toga kakve šnicle, to jest pljeskavice, želimo, koju veličinu. Sve to ređemo u pleh. Nisam nikakvu masnoću stavljala odozdo. U međuvremenu smo rernu uključili na 200 stepeni i dok formiramo ove naše šniclice, malo, kao što vidite, umačem u prezlu da bi se učvrstile i na kraju sam poprskala uljem. Svestila sam sve šnicle u pleh za pečenje, a ove koje su ostale ću da ispržim. Jednostavno ne želim da pečem iz 2 puta, samo mi je malo ostalo i čisto sam htjela da vidimo svi, da ukućani su učestvovali u ocjenjivanju da li je bolja pečena ili pržena šnicla. I mogu da vam kažem odmah rezultat. S obzirom da se ovo radi 10 minuta, prženje, a pečenje 40 minuta, nikakve razlike nema u ukusu, morate mi verovati na reč. Ovo što sam ispržila, upila sam višak masnoće. Evo sad, pogledajte, to je bila slika prženih. A sada u rerni moram na polovini pečenja, oko 20 minuta, da okrenem na drugu stranu šniclice. I tu ću malo sada da ih tek poprskam uljem, isto kao na početku predstavljanja u rernu. Ovu stranu koja je bila odozdo sam poprskala. Dakle, pečemo još 20 minuta i to je to. Pogledajte kako izgledaju ove pljeskavice iz rerne.
Fenomenalne su jedne i druge, a vi probajte i sami ocenite. Hvala na gledanju, prijatno!